Kad sam primetila poboljšanje, pa posle par godina, kad sam shvatila da ne trpim zimi probleme, kada mi je okej bilo da se šetam, prošetam, da mogu ostavim napolju i da prosto nemam bolove. To je bilo poboljšanje. To je bilo... Dragi gledalci, vi ste na kanalu Srbija direktno i moja gošća danas je Marija Opricović. Marija, dobar dan. Dobar dan. Mariju sam pozvala da malo popričamo o vaskulu, inače medicinskom vinu za vene, koje evo ja sama pijem, sad će pola meseca, javit ću vam efekte i lično iskustvo, mogu reći da se dobro osjećam, vidite koliko sam aktivna, tako da moguće da je to dodatno pojačalo moju hiperaktivnost. Marija, vas sam pozvala, vi imate Raynaud sindrom i neko ste ko već duže godina koristi vaskulu, a nama je to baš značajno da čujemo ljudi direktno koji su korisnici samog preparata. Pa evo, ako možete mi kažete, kakvi su to problemi s kojima se susreću osobe koje imaju sindrom Raynaud i kakvi su blagodeti, kako ste u stvari osetili i povezali da je to poboljšanje došlo od vaskula? Dobar dan svima. Pa znate kako, Raynaud sindrom je problem sa drčenjem malih krvnih kapilara u nogama i rukama. Znači dolazi kada su ekstremne, znači na promenu temperature reaguje organizam, kada su ekstremne hladnoće, prosto ruke, noge pobele, prsti. Onda kada dođe tu nešto toplo, onda grune ta krv, prosto ta elastičnost kapilara je tu narušena, znate, i onda bolovi su propratni, mislim, prosto koliko je hladno da čovjek počne trpi bolove, ako tih suprotnih efekata kad dođe do prokrvljevanja toga, dođe do vrućine, peckanja i tako dalje. Meni se pojavljivalo tada u to vreme još i problem sa ruke modre, i to je zbog nedostatka kiseonika prosto u krvi, tako da pomodre ekstremiteti. Taj problem sam uvijek tako doživljavala zimi, bilo je neprijatno. Onda sam čula od mog prijatelja zajedničkog, u stvari sa Igorom, da on pravi taj preparat. Počela sam tada pijem, od tada pijem svake godine pred zimu, kao neko svoje poboljšanje. Kad sam primetila poboljšanje, pa posle par godina, kad sam shvatila da ne trpim zimi probleme, kada mi je okej bilo da se šetam, prošetam, da mogu ostavim napolju i da prosto nemam bolove. To je bilo poboljšanje. To je bilo i ključno, u principu to je jedino što vas je mučilo i što muči pacijente sa tim sindromom. Nema tu nekih drugih sad nešto problema, eto, to je prosto jako neprijatno. Ja sam bila i kod lekara, svoje vremeno više ne idem zbog toga kod lekara i pitala što da radim, lekovi rekli su da se iselim na toplije krajeve ili da se mnogo utoplim, ali pravo vam kažem, često utopljavanje ne pomaže. Koliko god se vi utoplili, ne pomaže. Znači oni su vam savjetovali da se ponašate kao roda? Pa tako nekako. Najbolje bi bilo tako, ali eto, nije bilo finansijskih mogućnosti, ani životnih. Recite mi, dakle, zvanična medicina nema nikakvo rešenje, niti ništa vam nisu dali, ni suplementaciju, niti neke lekove komercijalne? Nema, znači nikakve, ni suplementacije, ni ništa. Eto, ja sam počela da koristim vaskulu ne znajući puno o tome. Jednom ste me pitali prosto poverenju toga, ja stvarno nisam znala, ali eto, svi mi verovatno tako funkcionišemo kad nas nešto mnogo voli, onda tražimo neko rešenje. Hvala Bogu, ja sam ga našla. A nadam se da će neko koji ima iste probleme koji ja poslušati ovo, pa prosto da još nekome pomogu. Da pomogne sam sebi. I još nešto ste mi pričali malo čas da ste imali u porodici neko neverovatno iskustvo takođe sa vaskulom. Pa eto, mislim da bi to bilo značajno da ljudi saznaju, mislim da ste oca pominjali. Da, moj otac je pokojni već godinu dana, on je bolovao i od, uglavnom imao problem krvnih sudova, imao je moždani udar više i
jako mi je bilo narušeno zdravlje prošle godine u leto i otišao u bolnicu. Pustili su ga na kraju posle mjesec dana, bukvalno da umre kući, sve sa sondom i tako dalje. Ja sam ga molila godinama da pije Vaskulo, nikad nije hteo, vrlo je bio skeptičan, ali kako je došao sa sondom, ja sam krenula da mu dajem kroz sondu Vaskulo. On je došao iz bolnice, nije komunicirao, nije pomerao ruke i noge sa ozbiljnim dekubitnim ranama. Posle već nedelju dana je on počeo da komunicira, otoci sa ruku i nogu su spali i dobro, mi smo imali medicinskog brata koji je dolazio čovek i tretirao mu te rane, ali on je čak bio iznenađen kojom brzinom je to krenulo da zaceljuje. Znači već jedno posle 20 dana je formirano novo tkivo ispod tih dekubitnih rana, skinute su te krase već ali to su bile stvarno ozbiljne rane, to je bilo po 10 santima u prečniku na 4-5 mesta. Mislim, onako, baš je bilo neprijatno. Eto, kažem, mislim, on je umro posle mjesec dana od infarkta aorte, stomačne, ali eto, kažem, bez Vaskula možda ne bi prosto ni uspeli da se opustimo njega. On je počeo priča, da komunicira sa nama, eto, možda ti poslednji dani su bili. Kažem, to je bilo zaista jedno neverovatno iskustvo. Ja stvarno ne vidim ni jedan drugi moment da smo mi nešto uradili da bi on tako počeo naglo da mu se stanje poboljša. Ovo je jako važno što ste ispričali, svi koji imaju pacijente sa dekubitusom znaju koliko je to proces koji traje u nedogled mesecima, neko tretira i ne uspeva da dođe ni do najmanjeg, čak dolazi do infekcija neretko. I jako je važno jer sam Vaskulo je odličan za, i ključna mu je to dejstvo za poboljšanje mikrocirkulacije. Prosto ove primjeri kako deluje kod tih drugih rana, tih gangrena i ostalog, tako da hvala vam na ovim dragocenim informacijama i želim vam svako dobro i puno zdravlja. Hvala, sve najbolje.